Šta je, šta je? Pa dobro, se dogovorili smo se da ne dolazi tu u obzir i gotovo. Šta hoće? Jo, nemojte, molim vas, pa ljudi očekuju da kažete nešto smešno večeras. Kako da vam kaže smešno kad ne date se psuje? A to stvarno ne. A onda šta? Znači, ja ne mogu, vi ste toliko fini, ne date se psuje. Ja ne mogu da pričam, a toliko je smešno, ljudi. Znate kako na filmovima, ovako me mole da dođe. A vi ne date. Pa dobro, sad, ovdje nekako ne možemo... Pa dobro, ja dozvoljavate da se muca na televiziji. To može. I da se mrda rukom, i da se glavom treza. A ne date da se psuje. E, to ne dolazi u... Dobro, a el se psuje na ulici? Pa psuje. Psuje se, a se psuje u nadleštu? Ne. Pa reći te, se psuje u nadleštu? Psuje. A se psuje na filmu, u pozorištu? Ne. A ovdje se ne psuje? Ne. Pa šta, ovo je crkva, šta je ovo? Pa dobro, molim te... Ne miram. Dobro, zamisli ovakvu situaciju. Recimo, pola tri pospodne. Znaš kad je pola tri pospodne, najveće gužbu grada. Ideš ulicom i prelaziš pešački prelaz. I samo što hoćeš da pređeš, pukne ti pertle, ne bi opsa. Niko. Ne bi opsa. Niko. Mori, jednog dana ćemo da pršati. Dobro, u redu, nećeš opsa, dobro. I ti se sagneš da vežeš šori, kako se sagneš, razvrcaju ti se pantalone, napravim pešta. Ne bi opsa. Niko. Ne, ja vas potpuno razumijem. Slušajte, čovjek mora da... Jer znate kako je, zabranite sikiraciju, ne apsolut. Dok se čovjek sikira, mora da... Pa i mašina ima auspuh. Pa gdje izlazi, jel tako? Pa vi znate, jel? Vozite, jel? Vozi, evo, žena zna, vozi. Ovaj sigurno ne vozi, nema veze. Zato i ne zna. I dobro, recimo, ti nećeš da opsuš, jel kaže? Ja ne. E, dobro. E sad, sagne se da vežeš, petli da zvrtiš, pa to znači nećeš da opsuš. Ne. U redu. Taman se stagneš, a drži se ovako jer... I stagneš svako... I vetar ti ponese šešir. Znači, ne bi opsao. Nikad. Moreno, nosi bre vetar šešir. Nosi vetar šešir. Nosi. Znači, ne bi opsao. U redu. Ni u kom slučaju. Dobro, znači ovako, sa ovo perkom ovako, ideš i naiđeš na ženu koja nosi jaja i mleku u tetrapaku. I naletiš na jaja i na tetrapaku. Bez dobro. Ne bi opsao. Bez obzira, ne. I razbiju se jaja i tetrapak se prospi, ti sedeš u jaja, ništa. Ne bi opsao. Ne. Ne bi opsao. Ne. Šešir. Nosi vetar. Razvrcane pantalone. Bez obzira. I sepana pertla. Ne bi. Ne. A napolju minus 30. A ti sediš u jajima i u tetrap. Ne. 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 I plus pešački. Ništa. Ne, jel? Ništa. A recimo, to se dešava u Nagasakiju. Pa šta? Za vreme kada je eksplodira atomska bomba. Znači, ne bi mogla dođu u obzir nijedna prosta rečenica samo sa glagolom i predmetom. Ne dolazi u obzir. Jao, zavežem li vam mašnu dupli čvor. Yeah!
da divno je sve.